Ćao ljudi! Ćao, nova epizoda pred vama, Clash Royale, Clan Battle Chest. Ajmo CBC. Odmah CBC, prelazimo na stvar. Ajmo dušo. Čekaj, prvo Stuber i Clan da plagujem. Ako Ajde. Imate više od 36 trofeja, posle CBC ćemo vratno kikovati neke ljude koji nisu bili dovoljno aktivni. Jer sam stavio pravilo iznad 5 da svako mora da ima. Iznad 5, evo, znači 18 njih ima samo preko 5. Možda ću malo da tolerišem ove do 3. Zato su baš brzo se za jedan dan smo napunili 8 od 10. Tako da možda ljudi neki nisu imali su obaveze ni stil da igraju tako to. Ali mlade nula. Mlade će propasti. Mlade će da leti. Mlade će da leti. Leti će iz klana. Mlade leti iz klana. I Mutni se čak potrudio. Mutni je tu negdje, ima 3. Koliko ima? Gdje meni? Gde je Mutni? Gde sam ga vidio? Aha. Mutni ima, dobro je Mutni uradio. Mutni se potrudio već. Ajmo. Evo ga, ima 2. Ekstra. Nego Saki, ajde mi to počnemo. Ajmo. Ulazi brzo dok klinici nisu. Tako je. Noć, kaos. Stiskam, brat, ko vlas. Ajmo, ko je tako? To je to. Znaš šta je bilo dobro? Paj sad, šta ćemo raditi? Bacam Giant Hoga, ti baci balon i one male gobline. Aj brzo. S desnu stranu. Balon i baci one male gobline. Uuu, dušu. Bacaj strele. To je to. Vidiš? Vidiš kako se pobeđuje game svaki brad? Samo slušaš mene. Pogledaj šta je desilo. Praćam se vam. Razbili smo ih brad. Bacaj, bacaj. O, lepo su nas odrali sad. Boga mi. Se glupostim. Nemam što da. Lepo su nas odrali. Uvjeti šta on igra brad? Dva ova. A, dve peći. To mu sketa rešava sve. Opa. Šta mi mislili su neki kao zajebanti, a? Sunce li imam vaše. Nemoj tamo ići, gledaj balon. Pazi ti njih. Pazi ti njih, brate moj. Ha. Tovarenje, već. Bacam. Promašio sam, ne već, dobro je. Odrali su ih skeletoni, brate, da. Odlično. Možeš ti ovo desno? Ja ću. Šta stavim ispred da ne idemo ovom mogu? Sad ćemo da mu srušimo drugu kulu, samo sad čekaj malo. Šta da bacim? Ja defam ovaj. Sad ćemo da mu srušimo. Sad čekaj da mi dođe eliksira. Neću. Bacit ću Giant-a skroz nazad. Ode kula, a? Uzeli su mi kuli došli. Ići nam i ovdje nastaviti. Znači na kuli. Ajoj, brat. Ovdje se ne zna koliko ga. To je to. Easy katoška. Izvršen levo kugu, brad. Čumbanka, ovo je. To je to, good game. Bravo Saki, bravo Saki. Eto, idem. Tam, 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 tam. Tuf, bro fist. Gotovo. Got him good. Fine. Ne mogu ni ništa. Ne može nam niko ništa, ja čisti god. Ajmo sljedeću. Ajmo sljedeću. 3, 4, sad. Može. Si ušao? Jesam. Dobra. Ja sti su ušao. Dobijamo ih, a? Dobro, isti faz, onako dobijemo balon i... Nemam ništa. Kanto sam dobio najveći. Ja isto. Aj, pobacaj malo karata. Baci. To. Treba si dočekati ovog malog. Ali ne meza. Umreće on. Šta sam s ovim velikim? Bombera. Au. Dobio mi. Rešeno je to.
Uzeli smo nevo što ne biš. Bra. Rešili smo ih lagano. Hoga na drugu stranu. Bum. Bra, to je to. To je to. Ne moraš, ne moraš. Ne, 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 ne. Mislio sam sam da ustao. Ekstra. Mislim da smo ih lepo odradili sad. Nisu očekivali balon. A? Sve su bacili balon. Slabo ljudi igra s balonom sam. Šta? Slabo ljudi igra s balonom sam. Šta te slabo? Slabo ljudi igra s balonom sada. Nisu navikli razumeli. A teško je balon, baš zezom ta karta. Dobar, dobar. Ajde vidimo. Nema ništa. Znači da baci ove elitne barbare tu nego. Znači ovo skeleton odmah da mu zvekne. Bombera. Da je bacio barbare. Džabe on bacio barbare kad su ga sravnili. Stano su šabani. Šabani neviđeni. Došlo je 3. Gotovo 3. Ja mislim da imamo jako dobar deck, ubijamo i brate. To je to. Profest. To je 2 vina za koliko? Za 5 minuta, ajmo še. Za 2 minuta, brate. Ajmo še, ovo je. Ovo je 5 minuta. Ajde vidimo koliko možemo vinova za 10 minuta. Ajde. Obaramo rekord. Ja rekao si ti sobra, čas dešava. Meni zabolo. Neće. Moja igrica bode. Ajde, 3, 4, sad. Ušao sam valjno. Stisao sam, brate. Net nešto zabao. Stisao sam, brate, vidi. Vidi. Meni net zabao. Pogledaj. Smo ušli zajedno. Jesmo, dobre. Dobre. Ekstra. Ekstra, vidi, to smo mi zajedno. Wow, wow, i tebi. Wow. Kako se piše? Wow. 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 Šta si zabio? Imaš balo? Super, brate. Idemo, Giant Home, desna strana. Giant Home, boom. I bace. Isti fazan. I baci one male šabane. To je to, to je to. Nema defa od ovoga, nema defa, brate. To je to. Razbijanje, brate. Gle, šta se bacio li, brate? Bacam strele. Bum. Bum. Šta sam sada? Sam dođe Valkira. Bacaj nešto vamo. Nemam ništa. A, joj, vamo me Leo mi skinuo. Šta ćemo Leo? Šta ćemo Leo dušim? Bacam Goblin Gang. Nijem ništa. Ao, boga mi, ne ispalo tako dobro. Dobar, skinuo sam. Okej. Nije tako dobro kako je moglo, ali okej. Ajde, imamo, bacimo na levu stranu. Treba se na drugu stranu. No, da bi. Ne, ajde, imat će dvije bombe desno. Šta sada? Da, to je to. Samo da izdefam ovu vešticu sad. Kako? Tako. Ne, ovo desna kula će pasiti. Kontent da dobijamo ovo. Desna kula će pasiti 100%. Da. Znači, trebamo ići za šta god da bacamo, neće. On tu sad čuvao je, razumeš. Neće pasiti ništa. Ja ne, ništa, ja moram bacati neka sranja. Sa neki glupu sam dobio, aj, užas. Užas kako bih potrati. Ha, vidi ti njega. Što je on ludli? Duže udeo sam u ovu stranu. Gle, u desnu stranu. Ja možu da. Možu da gleda. Ajoj, gle, ovo, brat. Ju barbara, ne. Kogovana. Kog? A, u kog? Gotovo. A, kritično je Saki. 26 sekundi, nema šans. Šta ćemo? Kako ćemo? Treba nečem napasiti, nemam šta, nemam ništa. Maš nešto? Bacam Giant. Neće stići 30 sekundi. Bacam Log. To je to. Sad samo zasignemo da se odefamo. Kako? Da ne popušimo 3.
Znači sad pametno, ovo sad je jako pametno. Ne, nemoj bac balon. Nemoj bac balon. Pa nemam ništa za def. Nemoj bac balon. Nemam ništa za def. Samo def. Pa nemam ništa, sve napad. Kako nemaš? Pa imaš skeletona. Ako uspijemo da se izdefamo, idemo kontra napad. To je to. To nam je jedini fazon. E sad. Sad skupljaj. S leve strane. Nemaš. Gdje su nestane? Au, ništa. Gotovo. Izgubili smo. Dobro. Ovo je jako velik glupost, to je stopom, brate, retag. Baš sam mislio da ćemo dobiti ovo. Au, jest. I ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Mi se vidimo u sljedećoj. Failamo CBC. Ćao.